Dok je ti mene nećeš, pa pička tebi, materina, bezobrazna odjebi. I ti si mu rekla, znaš kako sam si rekla, kaj sam mu sad rekla, znaš, o. I ti si faca, ali 2 ujutro je. On spava, ni ne zna da je dobio poruku, ali ti ne spavaš. Tvoj mozak i dalje radi. I za jedno pola sata, nisam ja to tako mislila, ti znaš da ja tebe volim, pička meni, materina, bezobrazna. Hvala. Nisam ja sad. Uglavnom, vi koji pušite, ne znam da znate da su znanstvenici ustanovili da se zjenica ljudskog oka širi ukoliko ugledate nešto što vam je drago. Tako da sljedeći put kad vas zaustavi policija, optuži vas na drogiranje, recite nisam, samo mi je drago da vas vidim. Policija. I to pričam u Zagrebu i neki lik me pogleda kao, ne, to nije istina, zjenica ljudskog oka se širi kad se napališ ili uzbudiš, još bolje. Nisam nadrogiran, samo bi vas jebao. Jel to pendrek u džepu ili vam je drago šta me vidite? Marina, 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 ti voglio al più presto sposare. Marina, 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 ti voglio al più presto sposare.